Danas testiramo nove GTA 5 mitove, part 19. Mačke se boje Chopa, tako da evo ovdje imamo jednu mačku i ajde neka se Chop približi. Okej, evo ga, prepala se. Okej. Ako uništimo Zeppelin dok stojimo na njemu, nećemo umrijeti. Okej, dalje smo živi, mi nismo eksplodirali, tako da, niti istini. Okej, ovaj automat trenutno radi, no ako upucamo u njega, prestat će radit, tako da, ajde da probamo. Ne radi, okej, ne piše mi da mogu uzeti sodu, tako da, ovo radi. Okej, sa viličarom ne možemo podignuti auto. No sljedeći mit kaže da možemo ako imamo prvo paletu na njemu. Tako da, evo, ispod auta je i ajde da ga sad probamo podići. Okej, uspjeli smo ga nešto malo podići, ali uglavnom podigli smo ga, tako da, evo, radi. Sljedeći mit kaže da će radio u tunelu prestati raditi, tako da, ajde da vidimo. Da, evo, ništa se ne mijenja. Čini se da radio radi cijelim putem, tako da. Subscribe-ajte se i bacite like za još.